Ajmo sad snimanje, idemo samo glavne gradove i te republike, šta znaš, aj to. Ajkula, Drakula, Ne, bre, to su životinje. A ne, daj gradove. Crna Gora, Budva, Nemačka, Kiken, Švabac, Austrija, Afrika, Nemačka, Holandarska, Nemoj da ponavljaš. Italija, Novi Sad. A šta si rekao, holandarska? Dobro, okej, to se priznaje. Holandarska, Stan, Šiptarska, I šiptarska ide, dobro je. Isto ide u Ajmo sad, šta još znaš? Fali ti samo još 2 poena. Do velike cifre. A, ovo je kako se... Francuska. To si rekao. Nisam rekao. Nisam. Dobro. Ajde. Amerika. Je zemlja velika. Još jedna zemlja velika. Okej, dobro si. Italija. Ne, to si rekao, ne veze. Mussolini. Turska. I to može. Ide. Dobro, okej, aj sad idemo na drugu životinju. Ali lepo, pazi, razmisli. Lepo. Ajkula, Drakula, Delfin, Midža Korneča, Buba Švarba, Mjau Mjau, Mjau, šta je mjau? Dinosaurus, Mjau. Picajzle, Šta je to? Dinosaurus, To nije mi životinje. Dinosaurus, Svinski grib, Ptiči grib, Akula, Tiger, Lav, Leopard, Crni panter, Puma, kako se zove, Slepi miš i Lampir. I? Lampir.